nemoj samo da se prginješ tako, molim te, aj, mogao sam i ja da ti pomognem to. Pa mogo si, nije da nisi mogo, nego. Pa dobro, ali glupo sad ja tu da klečim, da ti nazuvam čizme kao ove. Banjo, sami smo, niko te ne bi vidio. Pa dobro, to je tačno, nego ne znam šta ko nije mi jasno, gdje ćeš. Pa ne znam, nekako se čudno osjećam, danas ne drži me mesto uopšte. Boga mi, ljubavi sitno brojimo, bolje da si ostala kući da ćeš. Pa znam, ali mislim samo da odem do frizera i do pedikira, pa... Frizera i pedikira, baš danas, pa baš sad to moraš da obaviš. A Banjo, ako krene, hoću da budem lepa i uredna. A sad si ružna i neuredna kao što? A nije, nego nekako se mi... Šta je bilo? Šta je bilo, jelo? Jo, Banjo, mislim da počinje. Počinje, jel, ma nemoguće, nemoguće da počinje sad. Uj, boli me, ali mi nije nikad ovako bolilo. Stvarno, da nije možda čever, da nije promaja neka, a? Uj, ne znam, Banjo, ovo je 100% sigurno. Pa nemoguće, ljubavi moja, ja ne osjećam ništa. Pa šta imaš ti da osjećaš, čoveče? Zato što smo rekli da ćemo sve zajedno, u trudnoći smo zajedno, sve smo dosadno osjećali. Čoveče, ovo je ozbiljno. Ma čeka, ma nije, brate, molim te, Jelena, ne zaliječi se, molim te, to prečeruješ, brate. Evo sad je prestalo. Eto vidiš. Ma nije, pa sad je prestalo, sad će opet da se javi, to tako ide, Banjo, moramo hitno u bolnicu. Ma idemo u bolnicu ovako, moram da se istuširam, moram da se spremijam, moram promijenim košulje, moram ovako... Ne, poliraj, moraš da me voziš u bolnicu. Ja da te vozim, pa da počneš da mi se porađaš na zadnje sjedište, pa onda ne znam da li tebe vozim ili da te porađam. Dobre, ide, zovi taksi. Taksi? Taksi? Da mi taksista gleda ženu na zadnje sjedište kako se porađa? To ne dolazi u obzir, neću Ne dolazi obzir, oni i onako su u panici, sad će tek da polude. Slušaj, ako nas slučajno budu sreli, reći ćemo da idemo na kontrolu i ti ćeš im reći tek kad se ja smestim. Ma daj, molim te, slušaj, vidi, a reci mi samo u literaturi, koliko, šta piše? Od početka piskova pa do porođaja, koliko prođe? Opet me zeče, joj! Opet, jeli? Izgleda nikoliko, bogam, ništa, ljubav, znači počelo, jeli, ja te boli? Jeli, stisi se! Tako, ljubavi moji, tako, sreću moja! O, ljudi moji, došao taj trenutak, ljubavi moja, samo se stisni, oko u meni, hoću li ja ovo izdržati, sreću moja, ću li ja ovo izdržati? Ajde, šta ti je, čoveč, idi tamo, donesi nesari, moramo hitno do bolnice. Do bolnice, hitno, gugumina, samo se stisni, ljubavi, ne daj ovdje, ne daj. Ajde, idi! Ajde, gugumeni. Šta je, baš te priteralo, a? Nije mene, nego Jelena. Šta ti piškiš umjesto jedne? Ne, glupoča, nego se ona porađa. Pa što sam ja glupoča ako se ona porađa? Izvini, molim ti, izvini što sam ovakav, malo sam po stresom, prvi mi je put. Pa diši duboko. Ajde, nemoj me zezati, šta joj treba? Ne znam ja šta joj treba, otkud ja znam. Pa žensko si! Oj, daj mi to ovamo, molim te, ajde beži. Vidi, molim te, samo je bitno da Vojin i Sneška ništa ne saznaju, nemoj da praviš kaos širokih razmjera, važi? Ma nemoj, pa ja sam stari konspirativac, ajde beži na. Ajde, mi da pripremim auto. I muškarci, koji ste vi slabići, pa to je neverovatno. Ne, Bučkili, ako bude takav, ja ću se porađati inkognito. O, pa gdje ste pošle vas dvije? Do parkića. S koferom? Pa to, su neke moje stvari, pošto putujem i tako. Gdje putuješ? Ja, na Medeni mjesec. Pa, nije se ni udala. Pa, nisam se udala, ali samo što nisam. Vidim, neke sitnice tako da mi budu pri ruci, treba će biti tako. To znači da ti nas napuštaš. Ma dobro, moj, najde, pričat ćemo o tome drugi put. Nećemo drugi put, što možeš danas, ne ostavljaj za sutra. Lijepo ćemo sada sjedemo i da popričamo. Vojne, pa ne idem ja odmah. Pa pričat ćemo drugi put, ne idemo. Dudo, molim te, ako je u pitanju novac, ti mi reci. Mislim, ako je u pitanju povišica, samo da vidimo da li je realna. Slušaj, Tajo, Duda će se vratiti, mislim, samo mene da isprati i odmah... A ne! Čije da te isprati? Ma ne, ona mene treba da isprati. Koga prati? Šta me pravite ludim, o čemu se radi? Juj! Pa polako, nije se mislio tako, ajde, nemoj se uzbuđivati. Jel te boli? Boli li te nešto? Boli me! Zub me boli! Zub! Zato što plod, on u trudnoći troši kalcijum iz organizma i onda se zubi kvare, ali to je normalno. Idemo odmah kod zubara. Pa mi smo kod zubara i jo, gazda, pa što se vi meni mešate u moj životni stil, tako da kažem. Pa ja ako hoću da nosim kofer, ja ću da nosim kofer, što ima veze, ali bitno da mi taj zub saniramo sad, ajde. Čekaj, ja ti vas vozim. I nećeš ti da vas voziš, ti kakav si, ti bi me vozio, sad da krenem i da se porađa. Pa normalno bi ja, pa ko bi ako neću ja, reci mi samo koji je mjesec. Pun mjesec. Pun mjesec, pa toga nije bilo kada je Snježana bila trudna. Daj, umenjaju se stvari, slušaj, ništa ti ne brini, kad se sve završi ja te odmah zovem. Ajde, prsa. Šta da ne brine, pa gdje ćete? Javit ćemo kod zubara. U
nemoj molim te, ako će opet da bude neko snjesra sa tvojima, poštedim te molim. Ne, ne, to, ne, to baš obrnut, da se to više ne bi događalo. Pre ću da se krijem ovde po kući ko Bin Laden, nego da gledam histeričan napad tvoje keve kad skapira da sam ovde. To se više neće dešavati, oni moraju prosto da se suoče sa činjenicama. Pazi, sam skačeš, nemoj posle da bude da sam te ja gurnu. Jel ti mene voliš ili ne? Sve to kad tako kažeš, to mi tako nekako zvuči, znaš, deplasirano, malo je staromodno. Pa dobro, čekaj, rekla si da bi sve sam. Pa jesam, rekla sam, ali u situaciji kad bi svaka riba rekla frajeru tako nešto kad smo radili. Dobro, znam šta smo radili, evo, ali ja sam spreman da učinim sve. Ja ću da saopštim Kević Aletu i prosto ja bih volio da si ti stalno ovde. Pa dobro, što baš stalno, mislim, imam plaćenu gajbu još mesec dana. Pa... Kako gajbu? To ne dolazi u obzir. Bićeš ovde, jel ti to u redu? Pa dobro, okej. Okay. I kad si mislio da im kažeš, no? Sad odmah. Ali ja moram da budem tu baš na suočavanju. Dobro, Miro, nije ovo istražni postupak. Pa više volim da se upoznam sa materijom i zapisnika, znaš, post festum. Nećeš tamo. Čekam te ovdje da ti previjem rad. Okej, okay. Ide. I, šta kažeš, kad je otišla? Ne znam, možda je do dva sata. Ćao, vojne Denilski, konj do sad bi popravila zub. Može, kako to pričaš o čerki? Ne pričam ja o njoj, nego o zubu, nego... Ajde, molim te, proveri je, brzo. Pa ona poludi kad je zove. Ona je odrasla, ona je udata, ona je trudna. Šta ima da je zove? Ne znam, osjećam nešto. Šta ti osjećaš? Pa nijesi ti trudna. Majčinski instinkt, intuicija, nešto se događa, vidjet ćeš. Baš dobro, vidim da s tobom je tu. Što je to neko iznenađenje? Pa da, to je dobro, zato što ja imam nešto važno da saopštim. Šta, ti se javljala sestra? Šta je s njom? Dobro, ali imate vi još neko dete osim nje? U ovoj kući više nema djece, Bogu hvala, svi ste odrasli. E, baš povodom toga ja sam teo nešto baš važno da vam saopštim. E, ale, ko ćeš ti da je zoveš, na tebe neće da se ljuti. Dobro, Kevo, zvaće, samo me pusti da vam kažem. Ja ću. Jasno. Da li je uopšte ikog briga šta ja ovde hoću da saopštim? Ko li je to sad ne najavljen? Alo, Jesse Golgeter, oho! Jesse, najbolji menadžer u jugoistočnog Balkana i šire. Alex, Jerža, tiš ko je došao? Ajde, uđi, uđi, uđi! Opa, Jesse, ti vidi! Pa ti si to još porasto, jel? A šta je bilo, te vuku bekovi iz uši, a? A ma, evo, ovo su za vas neke sitnice. Pa, ma di je Rumunija sve, a? Na, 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 Beč, Brise, London, Paris, Rim... Luda si igrao, znači? A nisam igrao, nego ja to iz Rumunije, onako časkom, pošto ne trebaju vize i to. Evropa. A čekaj, ti nemaš srpski pasoš? Imam, imam, ali imam i rumunski, privremeni. Lepo. A što, fali ovom našem, a? Pa ne fali ništa, nego ne može s našim tako lako se putuje. A i ta zemlja koja stoji u našem pasošu odavno je nema, pa prave problem na granici. Da, da. Pa dobro, ajde, šta ima novo, priče? Znači šta, šta onda priče? Pa prvo ja da kažem ovo što sam teo, važno je. Osjećaš, brate, pa ne dolazi nam svaki dan centar po rukuću. Šta posle? Bobane, izvini, molim. Ljudi, hoću da kažem nešto važno, hoću te ženim. Molim? Eto ti tvoj majčinski instinkt. Brate, svaka čast, čestitam ti. Hvala. Ja ću čim odem u Manchester. Kakav Manchester? Što? Koji Manchester? Šta mi se tiče kad Manchester, ne interesuje me. Aleksandre, za koga se ti to ženiš? Si? Ja za Mirjanu, Kevo. Umirem. Kevo? Ne, Snježana, aj Snježana! Snježana! Jer je staro Manchester, a? Pa ne, ja da sam znao da će to ovako da pogodite sa Snežanom, ja bi ćutao. Jo, Vojne, molim te, reci mi da je ovo sve ružan san. Ne uzbuđuj se, molim te. Vojne, molim te, reci mi da se ona nikad neće useliti u ovu kuću. Pa znaš, Aleka, pa nije mu prvi put. Ali mu je posljednji. E, ti ranije nijesi padala u nesvijest. Pa nisam, a sad sam napeta, ne mogu više. Ja sam ovo sve doživio kao promjenu taktike. Ja, Vojne, ili ja tebi ličim na nekog ko taktizira tako, tako providno? Ličiš. Ja, Vojne. Pa malo, malo sam. Ma ni malo ne liči. Pa rekao sam da ličiš, nisi rekao da si ti takva. Ja, ja poludeću, poludeću, šta je s Jelenom, molim te. Ne, ne uzbuđuj se, molim te, idem da je zovem. Ajde, molim te, zovem, ajde. I eto, tako ti priča. Znači, ostali su bez špica, Larson im otišao. Da. Da, mene njihovi skauti gledali u, u ovim kvalifikacijama za kup šampiona. Gde su nas do duše svi razbili, jel da? Kao kod nas. Kogo dođe izvete, jel da? Da, da, da. S tim što sam ja bio u top formi. I sad Manchester. Ma Manchester, England, England. A, vidi, vidi, znaš im navijačke pesme? Ma ne, čeče, to je za ovog filma. O futbolu? Aj, majke ti mi nareže to, molim. Nije u futbolu, o ratu. A, da, to nikog ne zanima. A kosa, čoveče, Miloš Forman. Stani, stani, taj lik je igrao za Manchester pa su gubili u ratu.
Nema veze. Zaboravi. Dobro, ali da li smo završili sa pripitomljavanjem? E, Bobane, ovo je moja devojka Mirjana. A, ova sa kojom se ženiš. Jao, Boban Čančar. Legenda Čančar, centarfor. Aj sam. Joj, mogu da te pipne, molim te. Opa, ja Mirjana nisam znao da ti razumeš futbol. Ja, ma kakav futbol? Čančar je legenda, znaš. Jel mogu stvarno da te pipnem? Pa, ako Alek nema ništa protiv. Okay. Jel može Alek jedna fotka? Čančar i ja. Čekaj. Ajde. Znaš da imam dokaz jedan. Evo ga, gotovo. Je li to dobro? Još jedna, ja kao tebe ljubim. A? Može, a? Može. Dobro. Konar, o, falim te, Bože. Jelena, pa 10 minuta ti zvoni telefon. Dudo, šta ćeš ti na njenom telefonu? Šta će da bude sve u redu? Kakav pregled? O, a gdje je to? Da dođem odmah tamo. Molim te, pa reci Jeleni da mi se javi odmah. Ajde, čim to? Dudo. Ja stvarno ne razumijem šta je s tobom. Pa ne razumijem ni ja tebe. Pa da, ali on je legenda, ikona. I kakve to veze uopšte ima s tobom? Pa eto, vidiš, baš to. Ja ne mogu da budem s nekim kome je jedan futbaler, ikona i legenda. Zbog takve sitnice. Pa bolje sad nego posle. Pa znaš šta, i bolje. Draže mi je fotka sa nekim bajem kao što je on, nego da provedem ceo život sa nekim kod Cvika, od Ćaleta i Keve. A dobro, onda je sve u redu. Si ti nekad dao gol, Si nekad bacio majicu u publiku? Šta će majica u publici, moja majica? E kad to budeš uradio, onda mi se javi. Čekaj, šta je sad ovo? Sad kao ti mene nešto otkačenješ, a ne ja tebe. Ko da je to pa bitna stvar? Nego, hoćeš da mi daš njegov broj telefona, Pa ti nisi normalna, majke. Pa šta će ti njegov broj, čovjek se ženi? Pa šta, pa i ti se ženio pre 5 minuta. Sad se ženiš, sad se... Pa takav je život, kakve to veze ima? Igrali 2-3 s CSKA. Wagner Lav dao gol u posljednju minutu, da smo dobili i išli bi dalje. Ja dao oba gola za nas. A ovi Rumuni se pojeli, udaraju se pesnicama u glavu, proklinju nebesa, plaču. Bi meni kao došlo plačem, ali nisam teo, znao sam da gledaju ovi iz Manchestera. Vojne, ste dobro vi? Jelena se porađa. Pa super! A ja ovdje. Pa, gde bi bili? U porodilištu. Ma da, šta ćete vi tamo, pa dede se ne porađaju. Nemaš ti pojma. O, mladoženje, ajde, dotuci me, molim te. Šta pričate, Ivan? Pa se rekao sa ženi, za malo majku nijesi ubio. Ma kakvo to bilo zezanje? Zezanje? Pa ja sam to tako skapirao, ma de ova neka lujka, šta će Alek s njom? Loži se na futbalere. Čekaj, jesam ja lud? Nisi ti, Vojne, lud, ja sam lud. Dobro, onda je u redu. A, idem Kevi da kažem. Nema potrebe. Neću ništa da znam. Jeli, Vojne? Šta je sa Jelenom, a? Porađa se. Ja, bre, Kevo. Ja samo što vi... Jesi, dobro, Vojne? A, ubre, ljudi, mnogo, punite matorce. Javi se ti, molim te, Vojne. Dobro. Alo? E, Banjo! Boban je, tvoj kum. Šta je bilo? Boban Čančar. Slušaj, kupio me Manchester. Da, sad te... Šta te boli? Dobro, nemoj da psuješ. Ajde. A ne psuješ? Dobro, pa ajde, reci mi šta imaš. Šta? Evo ih tu su u nesvest. Nismo, bre. Šta je bilo? To care. Šta? U kralju. Šta? Ne, sad dobro. A ljubi je puno. Pijemo do zore. Šta? Ajde. Ljudi, dobili ste centar. 4 kile. Ja sam kamera. Ovo mi ne da. Težara postavljena, baba. Baba, bre, čuti. Ale, idemo. Neka baba. Neka tebe, džede, neka. Jeli, jesam ja sada deda ili džed? Ma ko da je to sad važno? Pa tebi nije važno, baba je baba, baba ne može da bude bjaba, a? Lupaš, deda, lupaš. Od sreće, baba. Jo, naša princeza sad postala majka. Kraljica majka. Opet lupaš. Ma sreća mi još nije prošla, šta ću? Ajmo mi da vidimo sad tog centafora od 4 kile, a? Slušaj, nikad se nisam ljubio s babom. Da pomislim da se ljubim s dedom. Ja. Ide sve
tiho. Ajmo ljudi, nemojte se zajebavati. Patike. Čarape. A šta to se praviš? O, to je ono što ste vi meni da kupite zbog Alekove diplome. Gaći. Neke, šta ti ja znam, pomadice, čarapice, razumeš li, da svi to kupuju samo zato što Golgeter Čančar to reklamira, kao Beckham, kapiraš? Da, aloha, kap je, kap, kap, kap. I sad treba da idemo u neki... Pomadice, čarapice, razumeš li, da svi to nose samo zato što Golgeter Čančar to nosi i reklamira. Žurke posle utakmice. Tako je, zato se igra fudbal, bravo. Da reklamiram neke pomadice i čarapice i da svi to kupuju samo zato što Golgeter Čančar to reklamira. Kao Beckham, razumeš? Tačno, aljo, lo. Rekao sam njo. Od nove godine ti si član Konstantinogru Rumlija. Novogodišnja šala, znaš šta. Ovako kad se izgovara, ono, djelo je kao šala, ali... Ajmo još jednom. Dobro, neću u Rumuniju. Ja bih ga sad djela nešto. Neću u Rumuniju. Slušaj, tamo je... Njihova liga. Njihova liga, ja sad naš ne. Neću u Rumuniju. Slušaj, opet ono mjesto. Neću u Rumuniju. Ali, tamo je bolja prohodnost. Ma ne, beli. Pa, tako stavio, buši svi. Ja bi što pomrla, ko kipa. Pa beži, bre, stopi. Samo jedna, kreteno. Sto. Ja, kreteno. Ne, ti stano, pa žena si mi je sina. Pa ja sam grla još ovdje cijelom. Otko to? Otko što si radio? Pa šta? Dobro je zove, dvaj mi gavni. To je ona želja. Pa ne, pa ne, pa ne, pa ne, pa ne, pa ne, pa ne. Ja sam gledio smo ovdje cijelu noć. Pa nije nego jebota. Oni su na nečemu. Pa šta ti navalio na tog sene? Nije seljak, no se nekad. Seljak. Pa sene, ko se vrati. Čekaj, jadni mi. Jadni mi, ajde. I... Akcija. Stop. Šta me imitiraš?